Želim da ispričam svoje iskustvo mog lekarskog pregleda. Imali smo, znači, razne ispitivanja, dakle, vojna medicina se razlikuje od te koje se složi u ostalim državnim ustanovama, jel te, malo i po anamnezi, znači propedevtici, pitanja koje se postavljaju, dakle, vrši se kad se prijavljuje za dobrovoljno služenje ili kurs rezervnih oficira ili želite da postanete vojnik, profesionalni vojnik. Dakle, idete na testiranje krvi, urina, sluha, vida, psihološko testiranje, test inteligencije i možda vas upute, znači, kod neurologa i na kraju idete na vojnu komisiju i oni će kažu da li vas prihvataju ili ne. To bi bilo to.